Pozdrav ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje Srke 456 i tražili su da nastavim da snimam Minecraft. Pa rekao, hajde da snimamo Minecraft. Znači preživljava. Šalim. Da. Kupio sam jedan mačljoko. Ne znate kako se zove. Saznaćete. Ajde sad, Miću, idemo vamo. E sad, znaš da uđeš? Ako ne znaš, ubit ću te. Znači, sad će malo da boli. Dobro, tebe nije bolelo, vidim, mene bolelo. Hoću da siđem. Hoću da siđem. Evo ovaj mač mi je, znači imamo ovdje dva mača. Ovaj je blagoslov vatre, odbacivanje. Ovaj je smrt artopoda, 2 na samom mjestu i odbacivanje. Puci mi pošao, a to. E sad, kao što vidite nemam puno stvari kod sebe. Znači trenutno sad ovdje živim. U ovoj pećini ovdje trenutno živim, znači ovdje u ovom čestu imamo dosta stvari. Sad idemo dole kod našeg seljaka. Zove se Ceta. Kaki ja pleve za muziko, što to za me nazva tako? Nemoj me zaznaš. Ja tebe, ti se sam čisto. Pa kažeš u mene i ja da se razbavim, a? Pa ne. Da, stati mislu da sam ja tu. Ne? Vidim šta nudi ovaj Cica. Zove me tako. Dobro. Kako hoćeš. Sve ti prazno, imaš ovaj sam jedan. Samo jedno pitanje za tebe. Taj suncavi ti ja. Pa... Nisam ništa ste da pitam. To je pitanje. Koje ja ispala od bajke. Što to neće? Kad? A završi to ko se gleda? I mamo. Ciki, šta ima za doma? Ništa. Da, samo puštam. Čitajte, majke, idemo ljudi napolje da radimo stvari. A nam je ovdje ranac. Još malo nešto nas. Rekao vidim da ti je mokro gdje budeš. E sad ljudi, ovdje imamo puno stvari. Da, nešto sam zaboravio da radim. Da, to sam trebao da radim. Stavimo da igramo na normalno. Evo ga, poljski WC. Te koliki je? Šalim se ovaj kuća. Ajmo do poljskog WC. Ne znam gdje je poljski WC trenutno. Evo ga, poljski WC. Hoću da se spiškim. Nisi iskopao rupu. Idemo kod Ceca trenutno. Ja sam igrao na mirnom bio, rekao hajde da nemam nekih problema u preživljavanju. Pa kad budem snimao vraćat ću na normalno. Ne mogu da teškom da igram, to je mnogo teško, zato se zove i teško. Troše se butkice kao ovdje. Htio sam da kupim od Cece onu seki. Htio sam to pitanje. Pipaj, kako te ne sekira? Pogledaj sam, ne mogu da ja objašnjavam. Dobro. Joj, skupa ti je da sekira.
12 smatraga. Znači, ja imam da i dam metala za koliko mogu da uzmem, više ne mogu, zato što mi fali metala. Sad Ceco, doći ću ja trenutno. Rođena. Imam ovaj mač. Pa ćemo da koristimo. Dobro. Ja prođu. Sad ovdje mi treba imam jedan rovu kostroj. Ipak nema kako. Jebi ga uzmem onaj ceci. Joj, sad će opet da bomariše. Pađeš ovdje, daj. Pa ti treba, pričaj. Treba mi roller coaster. Ne igraj to meni treba. Vidiš čemu ja stojim. Treba mi roller coaster, uzmi ga, ajde. Dobro, samo da vidim ovamo, ništa nema to. Evo ga. Goodbye, nemoj mi se dolaziti više dole, dobro. Do sutra ti neću dolaziti. Idemo mi polako. Dok se ne sprači mi ćemo polako. Mogli smo i sa konjom malo. Lakše nam je malo. I ovo je rođeno. To na paru. Nam ga gore ne importa. Samo napravim nešto. Neku mini građevinu, možda odemo tamo da vam je pokažem, ali trenutno sam došao da uzmem dijamante. Tako da, idemo po dijamante. Ne, what the fuck? Zaustavit ću te. A? Nek se oni jure. Šta pusto? Dobro, jest. Sad dok sam mi se ne smrači, ajmo mi polako. Ćao konjiću. Ovo sam pravio iz čistog mira, iz zezanja sam pravio ovu kućicu. Ja sam već bio uzeo dijamante. Da li je moguće da sam i sve? Skoliko? No, nema veze. Samo neću dijamante. Joj, vrata! Jebe vas tata. Gledaj. Evo ovako treba da se izlazim. Ćao konjiću. Ajde da vam pokažem skin. To je moj skin. Zapravo. Sad. Idem peške. Jo ne, what the fuck, znao sam. Beži odavde. Večera će Ceca da bude na sigurnom, tako da. Da se ne brine. Fuck, gde si ti? Ok. Ajde za mnom, slobodno. Što ja ništa uradim. Dobro, te možemo da spavamo. Ostala mi strela u nozi. I dalje stojim. I danas sam odlučio
baš sam ne bio pošao si već. Da uzmemo malo nečega. Evo nas u drugom delu. Šta hoćeš da me tražiš? Samo me sinoć zombi nisu pojeli. Ne može da te pojede. Može, što ti misliš, kakvi si debeo, koliko biva? Sram te bilo. Ej. Sramoto jedna. Ja tebi dajem dijamante. Ti mene zezaš. Jao, šta da radim sad? Ceco. Lepo se osivni. Ajde, moramo, brate, Ceco. Treba mi još samo 2. Joj, imam i uglja uopšte. Pretjelo si s tim ugljem. 20 ugalja i 1. Žekača. Gdje te bio onaj tvoj rudnik? Treba mi da nakopam uglje. Treba mi da nakopam uglje. Please. Saznat ćemo. Yo! Sad malo potražimo. Evo je rudnik. Zapravo nije rudnik. U krompinji. Sad. Ajmo da ga potražimo. Naćemo ga. Ništa, kopat ćemo mi naš. Imamo ovaj naš tramp koji je skoro gotov, tako da. Vidiš, on je samo mi ostao. Nije, on je samo mi. Jao ljudi, nešto sam znao da smo zaboravili. Baklje. I pustio mi pun inventar. Sad se moramo vratimo kući. Opa, evo ga rudnik. Baš na pravom mjestu. Davit ću se. Znači, napravio si rudnik u bunaru. Napravio si rudnik u bunaru. Skoči. Stani da se nadišem. Šta traži? Opet si mi sjebao. A reci mi please gdje. Moja dika. A reci u kojem pravcu sam. Pravo. Nije pravo. Moja dika. Jer kuda sad? Da kaže, zaljubio sam se kad sam da igraš. Ajde. Neću da se kunem, Žekača, rekao si da kažem i to je to. Kaži majke. Čekaj, majke, ti gdje sam oni spakovao? To je moj ručak. I ne, gdje ga nisam video.
Kdaj? O Bože Isuse. Ovo je pečinkina. Dođi da ti Daj, među kopam ugalj, treba mi ugalj. Nemaš. Sad Ima smo zlato. sad smo prošli. I to puno ulja. Ne. Sad nam ljudi mnogo znači ugalj, a neko viče šta će ti ugalj? Ugalj nam sad puno znači. 40 komada će nam trebati. Trenutno imamo kod sebe 35 komada. Sad imamo 39, još samo jedan komad. I ovo gdje da nađem taj zadnji elektron. Imamo 40. Sad, imamo jedan problem kako da izađe ovo. Zaboravio sam gdje, evo ga Isus. Gdje sam ja? Joj, znam koja je ovo pećina. Idemo ljudi. Samo još da kupimo i kraj priče. Kraj ove epizode. Sad što treba sada da ga renderujem. Tako da će to biti prve. Deteco. Šta je bre? Šta hoćeš? Hoću da uzmem ovo. 2 komada. I sad doću kod tebe i konačno nakupim tu sekiru. Konačno dobio sam to. Ote zombi. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Ako vam je se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. Goodbye.